više provela u WC-u nego ovde u dnevnoj sobi. Pa šta ću, moram da se kupam. Aj plače mi se, pa bih da to iskoristim. Ja ti samo plačeš. Četiri puta sam plakala. Pa mi smo automatski, mi smo pali zadatak jer nema nijedna grupa. Sam nas dvoje i naša nije cijela grupa. A zašto plačeš, izvini? Eh, kad bih ti rekla. Zato što sam sad trebala da bude... Niko nije baš uvek u pravu, ali... U većini. Dobro ti stoji. Nešto lupala sam sada, nije nam to koreografija, nešto lupala. Čekaj, dođe Filip. Zaborala sam kako ide. Jo, bo, a znaš, useče mi se ovo. A moram da istegnem, jer su mi velike. Nikad mi to nije bilo jasno. Čemu? Zašto?